Veliki pozdrav svima sa PCX foruma i YouTube-a, moje ime je Dule, na PCX forumu znate ko animan. I kao što ste i izglasali na svim društvenim mrežama, što na Facebooku, Instagramu, što na PCX-u, što na mojim privatnim profilima, Projektor je sljedeće što radimo u MotoZ portfoliju. Moto Instant Share Projektor dolazi u kutiji u kojoj se nalazi uputstvo koje je detaljno, ali verujte mi na reč da nam uopšte nije potrebno jer sve jednostavno funkcioniše i bez čitanja uputstva. Također, u kutiji dolazi i platna torbica u kojoj možete čuvati vaš projektor kao i sam projektor. Za sve vas kojima nije jasno čemu se radi, sad u ovom momentu možete da kliknute na ovu sliku koja će vas odvesti na kompletnu MotoZ recenziju. U pitanju je telefon koji je modularan, koji je razvila Motorola i postoje ti modovi koji se vrlo jednostavno stavljaju. Koliko je to jednostavno? To je vrlo jednostavno. Skinete, recimo ovo je mod leđa, skinete leđa i sa magnetima priključite projektor. I to je to. Projektor praktično ne narušava izgled telefona, šta više čak i možda ga koristite, napravili su ovdje otvor za kameru. Dakle, kad ugasite projektor možete da koristite, u stvari možete i da koristite i kad nije ugašen. To je izuzetno zanimljivo. E sada, što imamo od tastera? Pre svega imamo USB-C tipa konektor, dakle možete puniti projektor. Zatim imamo taster za paljenje. Ovdje imamo točkić za podešavanje fokusa. Ovdje podešavate sve uglove. Kako ćete postaviti projektor i slično na stolu ili gdje već planirate. Također ovdje je otvor hlađenja, tako je, ovaj projektor ima i hlađenje i ono što je zanimljivo, ima čak i ventilator koji za jednu veliku pohvalu nije previše bučan, šta više možete reći da je neprimetan ukoliko biste uključili neke zvučnike ili priključili slušalice, nema boga da ga čujete. Sad u momentu preko mog lica, odnosno preko mene, vidite kompletne specifikacije, zamrznite ovaj kadar ako želite detaljnije se upoznate, a ja ću se skoncentrišem samo na one najbitnije. Pre svega, radni vek lampe koje se nalaze u projektoru zahvaljujući LED tehnologiji je 10.000 radnih sati, što je više nego dovoljno da bukvalno onog momenta kad budete želili da promenite ceo telefon i postane toliko spor i out of date i slično, da praktično nećete moći da istrošite ni lampu, čak i ako vam sve vrijeme bude radilo. Jednostavno izvucite matematiku sami koliko gledate filmova, pa ćete skapirati koliko je u stvari 10.000 sati jako mnogo. E sad, ono što je izuzetno zanimljivo je to da projektor ima svoju internu bateriju od 1100 mAh. Šta to u praksi znači? To u praksi znači da možete 60 minuta dodatnih da gledate zahvaljujući toj bateriji, a sve ukupno, uključujući i bateriju telefona, nešto malo više od 3 sata u prevodu. To znači da možete pogledati recimo Lord of the Rings, bilo koji film, extended verzije i da vam ne ponestane džusa. E sad, ono što je također zanimljivo je taj USB konektor C tipa, pomoću koga možete zasebno puniti projektor kada nije na telefonu. Također možete i na standardno mjesto gdje se puni Moto Z da priključite punjač i da ne trošite ni jednu i drugu bateriju i pogledate filmove u neograničenim količinama, praktično sve do momenta dok vam ne crkne lampa, što je za nekih 10.000 sati. Ono što je također super kod ovog projektora je to što ima automatski keystone. Šta je keystone? To je ono kad postavite projektor pa projektor napravi romboidnu sliku. E pa onda vi to morate da podešavate ručno, ovdje ne morate, to automatski radi. Jednostavno kad postavite projektor i kako ga budete pomerali, on će automatski da namesti savršeno ravne stranice, odnosno neće biti tog romboida i slično. Jednostavno, bit će sve kako treba i to mi se mnogo svidilo, inače Auto Keystone jako precizno radi. Što se tiče prikaza, više je nego korektan s obzirom na dimenzije. Boje su vjerodostojne, a može baciti dijagonalu od čak 70 inča. E sad, treba imati u vidu da je za najbolje performanse neophodno da prostorija bude zamručena u potpunosti i to tad izgleda stvarno odlično, zapravo mnogo bolje nego snimak na ovoj kameri, a posebno izgleda dobro kada pustite neki snimak na YouTube-u koji je 60 frame-ova, recimo neka NBA utakmica ili sport, generalno gledano hokej, recimo hokej je jako brz sport, to onda stvarno dobro izgleda zbog tih 60 frame-ova i ogromne dijagonale, je pravo uživanje. Evo sad da vam ispričam jednu priču gdje sam ja koristio projektor i bukvalno me u tog momenta taj projektor kupio i oduševio. Ok, savršeno jasno, staje u džep, možete ga nositi gdje god hoćete, stane u torbicu, gdje god, jednostavno lagan. Ma fantastična stvar. Odio mi na Zlatibor, ja, Cile Milica i Mira Vladisavljević i tamo smo pravili pripreme za Balkan Q Festa, odnosno spremali program i slično. Jedno veče, u hotelskoj sobi, klasika, ja sam noćna ptica, nije mi se spavalo, 2 sata izjutra, gledali mi se neki film
I setim se, rekao, ponosan projektor, mislim i ponosan projektor da bi gledao neki film, ali ono, nisam razmišljao o jednoj drugoj stvari. Okej, savršeno jasno, velika dijagonala, stavio sam ga, opalio sam sliku na hotelski zid, to jest na zid sobe, to je izgledalo super, i onda sam setio, pa mogu bi položen slušalice, i onda sam povezao slušalice. Ljudi, znači to je iskustvo bilo najbliže iskustvu u bioskopu zbog tih slušalica i zbog te ogromne dijagonale, sam ja sedao nekih metar i po, a projektor je bio ovako malo iza mene, to je izgledalo fenomenalno. Sad krivo mi samo što nisam napravio fotku, vidite taj setup, jednostavno, otprilike nekih 2 metra dijagonala, slušalice, pravo uživanje, a pored toga, da sam teo recimo gledam film u bioskopu gde ja nađem u 2 sata ujutru na Zlatiboru bioskopsku projekciju ili nešto slično. Da, inače gledao sam Tarantinov Inglourious Basterds po ko zna koji put, ako niste, preporučujem, vrhunski film. I to iskustvo nekako iz Zlatibora baš pamtim zbog svega toga što sam naveo. I dobar film, i dobra slika, i sjajan zvuk, jednostavno vrh. E sad, jedna velika napomena. Ako vam soba nije zamračena i nije apsolutni mrak, zaboravite na uživanje. Jednostavno, 50 lumena koliko može da izbaci ova lampa je, za priču o projektorima je jako malo, međutim, u mrklom mraku to izgleda stvarno dobro, ili ako je zamračena soba, ne mora sad bukvalno bude mrkli mrak, ali što je tamnije, to bolje. Uglavnom, dnevno svetlo, ili ako ima dosta svetla, zaboravite na bilo kakav prikaz kod ovog projektora, tu sad treba kupiti neki drugi projektor, to je sad već neka totalno druga priča, ali ovaj projektor nije ciljan za takvu grupu korisnika, jednostavno ovo možete staviti u džep u svakom momentu i to je suština ovog projektora. Recimo ono što može bude jako zanimljivo, što možete ponesti ovaj projektor u podrum. Okej, sad, ne znam zašto bi to bilo ko radio, ali recimo ako ste u podrumu, zašto da ne pogledate neki NBA meč i podsjetite se nekih starih dana? Okej, šalim na stranu. Jednostavno, suština je da možete ponesti projektor gde god, nađete neki beo zid i to je to. A inače, gde ja planiram koristim projektor sad, pogotovo što dolazi leto, planiram sa porodicom posle Bahatiju festa da odem negde na neko more, nema pojma, ja se svi odmorimo. E sad, kažem još jedanput, ja sam noćna ptica, bukvalno ja manje i više danju spavam, noću radim i tako mi se mnogo puta desi i zbog NBA-a koja pratim, ta će bukvalno biti i finala i slično. Jednostavno, utakmice su 2-3 iz jutra, 4, zavisi gde se igra, to je to, da, obično oko 4 sata, uglavnom suština je, kada mi porodica bude spavala u hotelskoj sobi, ja ću jednostavno izađem negde napolju, pogotovo još ako sam na moru, toplo, nađem neku stolicu, nađem negde zid, znači bilo koji zid, stavim projektor, i samo će, molim Boga, da me ne napadnu komarci, to može bude nezgodno, ali ako se bude namazan neki sprejem, mislim zbog svetla, od projektora, biće to pravo uživanje i što najbitnije svega, brzi internet, naći ću neki stream vrlo lako, dakle, jednostavno u džepu mi je projektor u svakom momentu i to je suština ovog uređaja. Još jedan put, pogledajte detaljnu recenziju Moto Z-a, tu smo istestirali i bateriju, nastavit ćemo da testiramo druge Moto modove, a projektor Moto mod dobija totalno opravdano i zasluženo jer je, to je bukvalno pisuje nagradu PCX Advanced Design, tako da tu nema šta da se tupi. Moje ime je Dule na PCX forum, znate ko animan, a mi se uskoro vidimo u nekoj novoj recenziji, a vi mi napišite u komentarima šta želite sledeće, da li želite sledeće fotoaparat, to jest fotoaparat mod, ili JBL zvučnik mod. Šta vi napišete, to će bude, zašto? Zato što je vaša želja za mene zapovest. Kako sam se sad ušlikto dobro, a? Vidimo se, ljudi, čas! Ovaj video je uploadovan uz pomoć SBB mreže.